Gledaj, ovamo se podigao asfalt sve. Evo. Pa to mora sve da se skine. Od onog prolaza, od one šakte, sve ispod asfalta ide. Znači, ono podignuto. Evo dole gde izbija, onda je malo nešto. Aha. Gde je ovaj šak drugi. Ja vidio sam to. I tu izlazi. Pa evo i sa strane teče. Pa jel ne prima kanalizacija, šta? Ovo je kanalizacija. A ovo je sad saobraćeni znak ovako. Da. A? Da. I ovdje za... je bio čunji, sad ga nema. Onaj čunj kada obeležavaju za ove linije. Crveno-belo, znate. Zato ga ja pitam, on ne će govoriti. I znak je bio onaj kao... Ko kad rade onaj veliki? Aha. Jednu kako tigr dole kod kapi sam ga ja vidio. Odna. Pa teo sam da stanem da ga uzmem, ali bila voda velika. Nisam mogu. Nije dobro. Ušla nije voda, dečko? Ne. Dobro je.